Ovo posebno mora da snimim. Pogledaj ovo, brate. Da opoziciono obezbeđenje čuva prostorije Srpske napredne stranke. Ja ne verujem. Neverovatno, bre. Kako im neprijatno sad što sam upalio sve. A, oh my god. Vučić ima više simpatizera u opoziciji nego u njegovoj matičnoj stranci. Verujte vi meni što vam ja pričam. Oni više brinu o Vučiću i o Srpskoj naprednoj stranci nego što je bilo koji njihov aktivista ovde došao da čuva prostorije. Ovde čak ni policija nije došla da čuva prostorije Srpske napredne stranke preko puta glavnog SUP-a, ali zato su ovi opozicioni redari. Pogledajte. Neverovatno, ljudi.